Pozdrav svima, moje ime je Dragana i ovo naravno nije moj kanal, ja ovdje gostujem za reklamu. Ili ako hoćete nešto drugo, koji me znaju ljudi od ranije, znaju da sam ja ovdje dolazila. Da sam znala ovdje da radim i live od nekih 4 sata okruglo. To ćete naći u playlisti Uživo sa Floride. To smo prestali da radimo jer uopšte nije bilo odziva, nikog to nije zanimalo. Ja sam se malo više posvetila mom kanalu, Spoznaja 369. I sve to što bi tu pričala, sada pričam tamo. Koga zanima, astrologija, svesno življenje, krađe energije, karma, jako, jako puno stvari, dođite i zapratite moj kanal Spoznaja 369. Čak šta više, ovom prilikom sam došla posebno da vas pozovem da gledate, pošto mislim da će vas možda zanimati, a to jeste život na selu ili off-grid living, život van sistema. Isto tako, moj kanal trenutno ima engleski subtitle, konačno. I kada kliknete na engleski subtitle, pojavit će se jedno dugme kao setting. Ako tu kliknete, dobit ćete bilo koji jezik na svetu, manje više nemački, japanski, kineski, španski, jako, jako puno jezika. Tako da moj kanal Spoznaja 369 mogu da prate ljudi širom sveta. U dole ima subtitle arapski, svi jezici. Jednom kad se prevede na engleski i naravno engleski. Radila sam video na mom kanalu život na selu i off-grid living, kako bi rekla, život van sistema. Znači, baš namenski život van sistema. Nećete više da pripadate gradu i u ovom sistemu, mnogo vam je jak ili vam se više ne dopada i želite da živite na selu. Dođite, odgledajte ako vas to zanima, mislim, zato sam i došla, mislim da će ovaj kolega rekao, pa dođi ćeš da najaviš, pa naravno. Zato što bitna je ta promisao, bitno je da vi razmišljate u ovom trenutku prvo da li vi jeste za selo, nije svako za selo, da li vi to možete. Ljudi koji nikad nisu sadili i sad odjednom hoće na selu, kupuju neke kuće, sve je to super, ali morate da se konektujete zašto vi zaista hoćete na selo, jer tako ćete jedino uspeti. Onda ćete u tom procesu vidjeti da to isto selo mora da ima sve, da ne može samo da ima jednu komponentu. Da vi i dalje ćete imati neke probleme koje možda nećete moći da rešite, treba će pomoć nekih drugih ljudi. Znači, to selo zaista mora da je jedno mini, totalno funkcionalno društvo sa svačim. Ono, to mora da bude autoritet i, znači, neki zakon. Mora sve da bude u njemu. Isto tako, ja se bavim astrologijom. Iz astrološke komponente, samo kratko, najkraće, Uran je u sazvezđu bika, bik je zemlja u simbolici bika. Uran je planeta koja nekad zna da razruši prvo da bi stvorila iz haosa harmoniju. Ide ka čuvenoj nekretnici Algolu i u jednoj reči bi se samo reklo dokle svi viču selo, selo, ja kažem zaboravi selo, nema sela. Zaboravi selo dok je Uran u biku, a to će Boga mi potrebati. Zašto? Zato što vidite i sami da li je neko izazvao nešto veštačkim putem ili prirodnim, vama je nebitno. Ako ste vi živjeli Maui, Havaji i tako se nešto na blic desilo, da nije bila neka postepena vatra i tako dalje, znači jako puno ljudskih života odneto, ili neke poplave, ili šta god, uragani, neke monoćelijske, jednoćelijske, ne znam više ni koje, nepogode, onda vama džabe selo. Jer, kažem, ako je čovek sedeo u laboratoriji nekim harpom ili onim napravio te promjene, vi dalje nemate kontrolu nad time. Mislim, možete na jedan drugi način, moj kanal dosta govori o tome. I obrnuto, znači da uvijek imate svest. Šta ćete ako vi zasadite to nešto u vašem selu pa krene zaista neka glad i rat, pa dođe će ljudi to sve da vam uzmu. Znači onda vi morate da imate i oružje. Selo nije naivna priča između ostalog. Ako stvarno krenete da razmišljate korak po korak o tom vašem selu, dođe će životinje pa će pojesti, bit će gladne. Vidimo da su se neke svinje tu poklale, mislim ono preminulo od nekih nepoznatih bolesti, poznato nepoznatih bolesti. Da se sve oko nas menja i ja jesam za selo, znači ja volim prirodu na prvom mestu,
ali kažem u ovoj postavi u kojoj ljudi idu sa idejom u selu kao grlom u jagode, kao selo, kao ko da beže od nečega, znači ako je to beg od nečega nema ništa od vašeg sela. Dovoljno da recimo, primjera radi, svi kanali viču biće rata ovog onoga, dovoljno samo recimo da Rusija i Amerika krenu da bacaju preko neba neke hemikalije ili ovo sve što se baca iz vazduha, to pada na vašu zemlju, vi to sadite, znači to može da se zatruje lako, voda se lako zatruje i podzemna, znači bunar i obrnuto ovo što pada kroz vazduh, taj površinski sloj. U svakom slučaju, dovoljno je samo da se jedna životinja razboli, da ugine na toliko velikoj temperaturi, odmah imate bakterije, bolesti i sve ostalo. Ovo je sad ružno, ovo je ona najružnija strana vašeg sela i to je moj zadatak, žao mi je, ja želim svesno življenje i kažem selo da, ali pre nego što krenete na selo spremite tu listu šta i kako i gde i ja ne mislim da će naš spas i izlaz biti selo, mislim da se rat vodi na jednom unutrašnjem nivou, bori se za dušu čoveka, za svest čoveka. I zato je moj kanal Spoznaja 369 fokusiran na svest čoveka, da vi radite na vašoj svesti i onda to ne može niko da vam, ne postoji nevreme koje može vama da oduzme vašu dušu i vašu svest. Ne postoji bolest iz 2019. ili 20. kada vi živite svesno i kada vi znate šta treba, šta ne treba. Niti postoji bolest koja može da vam oduzme nešto, niti postoji neka tekućina, ja volim da kažem, koju ćete vi primiti ili ne, koja će vam dati neki benefit ili ne. Onda dobija se drugi koncept i to je moj kanal Spoznaja 369, spoznaj sebe na prvom mestu i rešio si sve, rešila sve probleme. I onda je vama sasvim nebitno selo, ja kažem, ne znam stvarno gde bi to selo moglo da se nalazi, da bi taj neko mogao da se pohvali da će u njemu opstati, da li da krene neka glad, neki rat. Onda ljudi kažu, pa ako krene glad, kao mi ćemo na selu da sadimo. Da, ali šta ćeš da sadiš ako se je sve zatrovano, ako se desi neka bolest, pa krene. Mislim, kažem, malo je kompleksnije samo toga, ajmo svi na selo. I ja vas pozivam da pogledate moj video Off-Grid Living. Znači, ako zaista planirate, morate se mnogo, mnogo dobro i promišljeno pripremiti i kažem sve će biti unutar, rat će se voditi unutar nas, nikako spolja i to će biti jedini ključ i jedini izlaz iz te cele priče. A selo može tu da malo pomogne i da asistira u nekom tom delu. Znači, bolje da se fokusirate ranije, da krenete da postite, da vidite, ja sam radila post bez vode. To nije naivna priča, ja onda koja smatram kao da sam nešto, bavim se nekom duhovnošću i onda kažem, Bože, pa ja sam jedan dan radila post bez vode, prosto nisam znala da se nalazim i onda reko, zamisli neko ko totalno jede neku drugu hranu ili živi drugačije, kad bi on trebao da posti na vodi, pa on bi umro, mislim, literalno, zaista tako neke stvari i sa Saturnom u ribama nije isključeno ni neka vrsta čišćenja, ali neću u astrologiji ovde. Dođite na moj kanal. Kolega, dođi ti, nema ni tebe. Spoznaja 369. Sljedeći video za dan ili dva će biti život na selu i off-grid living, ako za detalje hoćete, život van sistema, u stvari. Za više informacije.